I pozdrav svima ljudi, Backe ovde. Znači, pre nego što krenemo da pričamo o kanalu i mojim planovima za njegovu budućnost, znači, čestitam novu godinu vama i vašoj porodici, pre svega da imate zdravlje, sve ostalo će naknadno doći. Znači, da krenemo od imena na kanalu Backe, univerzalno ime, nisam htio da se vezujem ni s jednu temu, da stavljam Backe PC, Backe Gaming, Backe ovo, Backe ono, samo Backe, moj nadimak, i mogu snimati šta želim. Krenut ću od vlogova, gaminga, tutoriala, unboxinga i bit će po neki prank. Što se tiče aktivnosti na kanalu, od vas bih tražio samo da na svakom klipu bacite po like, neki share i tako to malo reklamirate kanal, na stranici lajkujete, objave, pratite sve što objavim i to je bilo dosta za neku minimalnu podršku. Snimat ću dosta ovih 10 dana vlogove do 15. januara, pošto sam na raspustu u Beogradu, pa imamo šta da snimim. Verovatno će biti po neki gameplay ako napolju bude padao sneg i ne bude izvodljivo da idem napolje. Tako da nemam šta više da vas davim. To je bilo to što se tiče ovog prvog ljubavnog klipa. Vidimo se već sutra u drugom i pozdrav!